predsednik obratio odborniku Vojislavu Vujić i on na tom, po tom osnovu ima pravo na repliku od 2 minuta. Iskoristite vaše pravo i posle toga zaključujem raspravu i stavljam tačku na glasanje. Hvala, možete samo mi kažete ili ide radio prenos? Radio prenos ide. Ide. Evo red. Mislim, hvala vam u svakom slučaju da znate, ja nisam od onih koji će da zloupotrebljavaju govornicu, imam poslovnik, po njemu se ponaša. Tražim isto da radite i vi, što vidim da ste greškovim preslušavanjem utvrdili da je to tako. Predsedniče opštine, rekli ste da volite da volite i da ste srećni kad uzmete novac, citiram, ja ne sumnjam, ja znam, duboko verujem u to da ste vi srećni kad uzmete novac, ali moje iskustvo sa vama iz prethodnog perioda je tako da ja vama, nažalost, ne verujem u sve druge stvari. Ne vidim šta je problem da izglasamo odluku kojom ćemo da zaštitimo tu površinu da ne može na njoj ništa da se gradi. Sad vi meni kažete šta je sve moguće. Evo, ako imamo časne namere, ako tu neće ništa da se pravi, dajte da izglasamo tu odluku i da sačuvamo tu površinu. To je vaša pobeda ako zagovarate isto što zagovaramo gospodin Lučić i ja i što traže građani Vrnjačke Banje. Ako ovako krenemo, kako ste vi pozvali sve investitore, po kom pravu korišćenja svi mogu da uzmu parkovske površine? Kažete malo pre, može jedan, drugi, treći, može i hotel i ovaj i hotel. Ne može niko da uzme. Da mogu da uzmu, ne bi nas ni pitali da prodamo. To je naše vlasništvo. Ne naše, moje, vaše lično. Znači, to je vlasništvo, imovina Vrnjačke Banje, svih građana. Nemojte nju da dajem. Sve druge površine prodajte. Ja ću da glasam za svaku, glasao sam. I kad ste prodavali 40 ari pored autobuske stanice, pravit će se hotel, podržavam. Dajte subvencije da damo za investitore. Ali nemojte, predsedniče, da damo da nam uzmu park. Mi nemamo ništa drugo u Vrnjačkoj Banji, nažalost. Možda će se završiti taj aqua park, možda će da bude nekih investicija. Ono što sad imamo u Vrnjačkoj Banji pored izvora i specijalne bornice, upravo taj park koji pravi jednu celinu i zbog koga ljudi dolaze u Vrnjačku Banju. Evo, dajte da donesemo jednu odluku da samo zaštitimo. Na parkovskim površinama nema više gradnje. Samo vas to molim, ništa više. Znači, ništa meni lično, ništa moji stranci. Evo, to je vaša odluka, predsedniče opštine. A mi ćemo da je podržimo iz Jedinstvene Srbije. I mi više problem danas nemamo nikakav. Hvala lepo. Predsednik opštine Boban Đurović. I sa ovim zaključujem raspravu. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, ja sam potpuno uveren da do sada ništa nije rađeno u parku, niti je bilo šta građeno. Potpuno sam uveren i stojim iza toga, barem u mandatu kad sam ja predsednik, a mislim, Boga mi, da je u mandatu prethodnika moj da nikada ništa nije građeno u parku. A ako grešim, vi me ispravite. I niti će se ikada graditi. Ja sam apsolutno spreman da potpuno podržimo ideju formiranje odluke ako pravno postoji mogućnost da se ta odluka i pored plana generalizacije koji definiše tamo nema gradnje, da damo neku zaštitnu odluku koja će kaže da potvrđujemo to iz plana da tu nema gradnje, niti može da bude bilo kakve gradnje. Nekih novih objekata, pravljenja nekih novih zgrada ili bilo čega. Apsolutno, ako to ima neko zakonsku utemelje. Pa ko bi bio protiv toga? Ja ne znam, postoji jedan u Vrnjačkoj Banji koji bi bio protiv toga. Ja mislim da čak i oni koji su kupili bi bili protiv toga da se nešto diže tu pravi. Tako da, ispred Srpske napredne stranke, predsednik opštine apsolutno podržava, ako postoji zakonski neki osnov, neka odluka koja bi potkrepila plan i rekla da tamo nema nikakve gradnje na pasnom delu, da se takva odluka napravi, da se usvoji sada, u toku ove tačke, neka sledećoj sednici, ali ja kažem, to je planom i definisano, plan je Sveto pismo i tamo nema gradnje, to piše. Replika. Ja nisam se prejavio, dobit će reć i načelnik opštinske uprave Rodoljub Džamić i Dejan Lučić, javili ste se, tako je kako je, imate pravo na repliku. Ja sam niste mi ispoštovali. Ja šta da radim? Ja sad imam poslovnik koji poštuje. Za reć se javio Radoje Simić, replika predsednik opštine. Pokušali ste da nas dovedete u zabludu, da ništa nije građeno u parku. Neka stena je izgrađena u parku. Znači, nije da nije građeno u parku je izgrađena neka stena i ne možete da kažete da se ništa ne gradi i sad kad se izgradila stena u parku... U mandatu sam rekao, ja se nisam razumio vašem mandatu, u mandatu nečim je to urađeno. Stena je napravljena u parku. Vi ste doveli do toga da jedan investitor koji je napravio, opremio teniske terene i treba je
po ugovoru koji ste imali koji je imao sa opštinom da mu se dozvoli da tamo u tom parku napravi neku investiciju, zabranjeno isto ovako na sednici, iako je u ugovoru tamo piše, naneli ste štetu nekom investitoru koji će možda eventualno da tuži da dobije to na sud. Ali, park je i gore kod Japanskog vrta, park je i gore kod teniskih terena, park je skoro do Snežnika. Kako je razlika? Jeste ovo baš, kažem, kod Vrapca i na prošloj sednici sam rekao, ajde da donesemo odluku da se to sruši. Niko nije htio da glasi za to. Ajde da donesemo odluku da se sruši ona tri, četiri ona objekta koja su preko puta zvezdana od crvene zastave i da ponovo napravimo park. Ja sam bio za to, vi niste, nećemo da rušimo, nećemo ovo, nećemo i nijednu stvar od te dve stvari. Ali, ako je tamo park, ako je pravljena ta stena u neko vreme, zašto sad neko drugi ne bi mogao da napravi neku stenu, recimo, ili nešto drugo što se seti u tom parku? Počelo je tako u tom parku, sa tom stenom je počelo, sve. A onda ide to sve jedno za druge. Ko je dozvolio da se pravi stena? Hajde, pitamo se sad. Ako se neko seća, neka kaže ko je to dozvolio i ko je insistirao da u Vrnjačkoj banji u sred parka bude stena. Hvala lepo odborniku, Rodoljub Džamić, pa načelnik opštinske uprave i Dejan Lučić. Tako da. Evo ja ću da kažem. Poštovani odbornici, nije stena građena u vaše vreme, ali mi bismo trebali da pravimo razliku između objekata koji predstavljaju neku vrstu mobilijara i neke ponude Vrnjačke banje kao prirodni objekti koji se postavljaju svuda u svetu u parku i objekata trajnih gde bi se zidali objekti za neke druge namene. Jer sve može da se podvede pod pitanje da li je sastavni deo parka i tenis teren, da li je sastavni deo parka onaj deo koji je uređen kao japanski vrt gde se danas tamo mladi parovi venčavaju i započinju ili raskidaju velike ljubavi, sve je to deo parka. Dakle, povreda bi poslovnika bila da mi raspravljamo o predmetu, o aktu koga nema danas na dnevnom redu. Ono što bismo mogli da raspravimo, to je da povodom ove tri, odnosno četiri lokacije, se pripremi autentično tumačenje iz važeće odluke usvajanju plana, kojim će tačno da se kaže poimenično, jer predmet naše rasprave i naših nekih sukoba, razmolaženja, jesu tih pet parcela, gde će autentičnim tumačenjem, to smatram da imamo pravo, to nije nova odluka, jer odluka na odluku ne može, nego autentično tumačenje važećeg plana da na toj parceli ne može da se gradi ništa. I da o tome glasamo, to tumačenje postaje sastavni deo odluke o planu. Hvala lepo. Dejan Lučić. Potrudit ću se da budem vrlo kratak, pošto smo verovatno svi nervozni. Mislim da problem jeste, ne tražimo mi sad zaštitu parka, pošto to sad više nije park, upravo. Mi trebamo da tražimo zaštitu objekata, da se podsjetimo, GOČ je projekto Mihajlo Mitica Mitrović, u svetu poznat arhitekt. I mi ćemo da tražimo i da ga kontaktiramo i da... O kojeg je on? Nije živ. Ima 90 godina, živ. Kontaktirat ćemo ga i tražit ćemo da on se izjasni o tome da li sme da se... Lepo što je ovaj investitor kupio to, ali mi objekte treba da sad zaštitimo, pošto se više ne radi o parku. Da samo ne zaboravim, malo pre sam hteo, a zaboravio sam da sam čovjek u godinama, moram da... Hteo bih da pohvalim Radović. On ovu skupštinu ipak vodi po mom sudu kako treba i mislim da nije korektno da mu se imputiraju neke i zle namere i nekakve, ja sam opozicioni odbornik, imam pravo to da kažem, dakle ne pripadam vladajućoj većini, imam pravo da kažem da on ovo odlučuje. Hvala lepo odborniku. Zoran Sejzović se javio, replika, tako Zoran? Poštovani odbornici, ne lična replika, ali pominjanje projektanata. Igrom slučaja,
imam neke iskustva sa tim, pa znam da bez saglasnosti arhitekata za određene objekte nije ih moguće promeniti bez njegove saglasnosti, ali je moguće napraviti drugi kad se onaj prethodni potpuno sruši. Znači, to je zakonska varijanta. Znači, ne da saglasnost, onda se sruši do temelja, nema više tog umetničkog dela, pa se pravi. Što se odluke na odluku tiče, ja se apsolutno slažem sa tim. Mi imamo najviši pravni akt, to je generalni plan, pa onda imamo plan generalna regulacija, ovaj niži pravni akt, i sa tom pravu svi smo valjda za toliko naučili da je Ustav najviši pravni akt, pa idu neka idu zakoni, podzakonska akta kao neki niži pravni instrumenti. I sad ovde imamo situaciju da mi imamo te, a sad hoćemo da donesemo nešto što će biti jače od Ustava. To ne ide. A nema ni nikakvu svrhu. Da donesemo mi sad takvu odluku u odnosu na plan generalne regulacije koji imamo, pa onaj ko nekad bude u nekoj sledećem sazivu Skupštine menjao plan generalne regulacije, promenit će tu odluku. Čemu onda to? Prema tome mi već imamo dovoljno obezbeđenja u aktima koje imamo. Da li neko neće da poštuje ta akta? To je sad pitanje njegove političke snage ili političke volje ili političkog dogovora. Da li će građani to tada da prihvate ili neće, o tom potom, da ja ne predviđam ništa. Da li će postojati neki drugi odnosi u kojima će se napraviti neki drugi dogovori? Pa to biti moguće, možda, možda hoće, možda neće, ali neću da se bavim predviđanjem. Ono što je u ovom trenutku jasno, to je da je plan generalne regulacije koje smo usvojili nedvosmislen. Koga je čitao, čitao, ko nije čitao, može da ga pročita, ko ne razume, može da se konsultuje sa nekim, sigurno ima u svojoj okolini neke i građevince i pravnike koji se razumu tu oblasti, pa da se posavetuje. Znači, u ovom trenutku nema nikakvih objekata van gabarita građenja, van gabarita postojeći. Da li će neko da renovira postojeći u postojećem, pa da ima neki drugi izgled, to je neka druga priča, ali nema povećanja kvadrature. Odluke su donete i ja lično neću da učestvujem ni u kakvim nakaradnim odlukama koje bi trebale da se donose samo da bismo, eto, kao nešto rekli, sad je to to, jer to nema nikakvu svrhu i nema nikakvu važnost u odnosu na ono što već ima. A da li će skupštinska većina, ova ili neka buduća, da ima neki drugi stav, drugu želju i drugu nameru, kad bude imala, a o njoj nek se raspravi. Hvala lepo, zaključujem raspravu, stavljam tačku na glasanje, koja je da susvoji tačka. Sa predlogom. Naravno, to sa predlogom administrativnom. Ko je protiv? Uzdržanih? Konstatujem da smo se sa 17 glasova za usvojili tačku. Prelazimo na drugu tačku, rebalans odluke o budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu. Za izvestioce određe Zoran Dunić, rukovodilac odseka za budžet i finansije. U vezi ove tačke odbornici su dobili nacrt rebalans odluke o budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu, zapisnik sa javne rasprave održane 24.2.2017. godine povodom rebalansa odluke o budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu. Izveštaj Banjskog odbora broj 06-16/17-1 od 3.3.2017. Predlog izmjena nacrta rebalansa odluke u budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu koje je podneo zamenik predsednika opštine. Izveštaj opštinskog veća broj 400-427/17 od 28.2.2017. godine u kojim se predlaže Skupštine opštine da usvoji revidiran predlog izmjena nacrta rebalansa odluke o budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu. Broj 400-427/16 od 28.2.2017. godine već je donelo i zaključak, ovlačuje se odsek za budžet i financije da pre objavljivanja odluke sačini prečišćen tekst rebalansa odluke o budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu i izvrši eventualne ispravke tehničkih greški. Glasa se o predlogu opštinskog veća. Za izvestioca je Zoran Dunić. Potrebno je. Što je?
i odbornice, poštovani predsedniče, pred vama je predlog odluke o rebalansu budžeta opštine Vrnjačka Banja za 2017. Razloge za ovaj rebalans, odnosno za izradu ovog rebalansa i faktički ova prethodna tačka, obzirom da smo budžeti Vrnjačka Banja, odlaganjem poreskog duga koje ste imali u prethodnoj tački, oslobođa određeni bilansni prostor za drugačiju preraspodelu okviru budžeta za 2017. godinu. Dakle, radi se o internoj preraspodeli u okviru već odobrenih apropriacija, odnosno u okviru odobrene visine budžeta koje je Skupština izglasala krajem decembra 2016. godine. Tako da u samom tekstu odluke imate ta interna preraspodela, da u stvari ona je 20.150.000 dinara. Umanjuje se pozicija koja se izrađuje, odnosno planirana za finansiranje izgradnje nacionalnog trenažnog centra Vrnjačka Banja za taj iznos i vrši se preraspodela na druge apropriacije koje su navedene u samom predlogu. Takođe, ovom rebalansom uvaženi su i predlozi planova koje su imali Savet za bezbednost, koji je predlagač programa iz oblasti bezbednosti saobraćaja, kao i planova za unapređenje zaštite životne sredine. Obzirom da u budžetu je bila neka druga raspodela apropriacija, oni su radili neki plan i više bi, da kažem, postiglo se efekat na način kako su oni to predložili, iz tog razloga i njihovi predlozi ovim planom su uvaženi. U okviru ukupnih apropriacija koje su njima već opredeljene odlukom o budžetu. Opštinsko veće je utvrdilo plan sa određenim izmenama koje su takođe date u tekstu kako je to predsednik Skupštine rekao. Ukupna preraspodela po tom osnovu iznosi 14.627.000 dinara. Ovim promenama ne menja se ni finansijski rezultat, niti bilo koje druge kategorije koje su inicijalno utvrđene odlukom u budžetu za 2017. godinu. Ako bude bilo pitanje, da ćemo to su. Hvala lepo, otvaram raspravu. Da li se ko javlja za reč? Vojislav Vujić ima reč, izvolite. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo odbornici, kad je u pitanju odbornička grupa Jedinstvene Srbije, mi ćemo u ovom glasanju da budemo uzdržani upravo iz onih prethodnih razloga o kojima smo pričali već o ovim tačkama, da se ne bi ponavljali. Hvala lepo. Da li se još ko javlja za reč? Radoje Simić, izvolite, imate reč. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, gospodine Dunjiću, meni nešto nije jasno u ovom vašem obrazloženju. Sve što ste ispričali, to je ono što ste znali i u decembru mesecu. Ako sam ja dobro razumio. Vaterpolo, ovaj centar za odbojku, ovo što se duguje prema izbjegu, to sve ste znali vi i u decembru. Zašto to niste u onom budžetu u decembru već predvideli i napisali ovako kao što ste sad napisali? Već posle samo mesec dana vi dolazite do nekih saznanja koje ste već znali u decembru mesecu. I što se je promenilo kao 5. januara? Niste mogli da predvidite da će 5. januara da se nešto promeni za 5 dana. Šta se to promenilo za 5 dana u januaru, kad to su bili neradni dani? Ništa nije moglo da se promeni. Ja imam utisak da ste vi ovo ispustili iz vida, da niste dobro videli i onda sada pokušavate da uklopite u neko svoje ustvari onako kako i treba da bude. Mogli ste da predvidite to u decembru i da nemamo nikakvu potrebu za ovim rebalansom. Jer mnogo je ružno da samo posle mesec i po dana od usvajanja budžeta mi radimo rebalans. Bez koji po mom shvatanju uopšte nije bio potreban. Jer ovo sve što sad znate, znali ste i u decembru mesecu, kad ste pravili budžet. A vi ste ga pravili, koliko ja znam. Da li se još ko javlja za reč? Da li je potrebno da
izvestioc da treba Zorane reći da, reći ga otkrio. Odlukom u budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. godinu predviđena je plaćanje obaveze po osnovu PDV-a u iznosu od 25 miliona dinara. U tom momentu taj porez nije bio dospeo. On je dospevao u poreskom periodu koji sledi nakon u roku 10 dana po isteku poreskog perioda koji je bio decembra mesec 2016. godine. Da bi mogao da se izvrši reprogram po osnovu ovog poreza, porez mora da dospe. To se desilo, znači, u prvih 10 dana u 2016. godini. Apropriacija mora da postoji. Da smo mi umanjili tu obavezu u prethodnoj godini, to bi značilo da nemamo obezbeđeno plaćanje za PDV u toj godini. Obzirom da je opština Vrnjačka Banja podnela 5.1. ovaj zahtev za odlaganje poreskog duga i ušla u proceduru, stvaraju se uslovi da se ispoštuje zakonska procedura, bez obzira što je možda, što se tiče rebalansa, to je jedan od načina da se ovaj taj novac koji je sad faktički oslobođen preraspodeli na druge aplikacije. Moglo je da bude bez rebalansa, ali bi taj novac ostao blokiran na toj aplikaciji. U članu 115 Rade Simić traži razlog. Član 115. Ne, replika. Replika gospodinu Dunjiću. Ne možete njemu repliku, samo po članu 115. Onda ako ne mogu, ne. Znači, ja sam postavio pitanje, on može mi odgovoriti da sam ja lud, a ja nemam pravo da mu odgovorim da nisam. Član 115 daje... Nemam ja šta, neću po članu 115, ja hoću da odgovorim na ovo zato što nije istina ovo što je gospodin rekao. I sad treba šta, član 115 da upotrebim, šta da ga pitaš? To što hoćete. Pa neću da ga pitam, ja hoću da odgovorim. Pa mi ga nešto pitati, kažete mi to što ima. Neću da se služim vašim trikovima, nego hoću da odgovorim njemu da nije tačno ovo što je sada rekao. Znači, neću da te zloupotrebljavam poslovnik, da kažem član 115, pa da onda nešto izmišljam, već postavio sam pitanje, on mi je odgovorio nešto što nije tačno i ja hoću sada da kažem da to nije tačno što on rekao. A vi mi to ne date, nema potrebe, vi meni ne date da sam ja drugi iz druge odborničke grupe, vratno biste me ne dozvolili. Jer ljubav je, nije ovo strano. Hvala lepo odborniku Radoju Simiću. Da li se još neko javlja za reč? Stavljam tačku na glasanje, ko je da, susvoji rebalans odluke u budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2017. sa zaključkom opštinskog veća. 17 za, protiv 1, uzdržani 1, 4, pa niste dignuli. Po poslovniku se javlja Radoj Simić. Konstatujem da smo usvojili drugu tačku dnevnog reda, a po poslovniku se... Član poslovnika koji kaže da odbornik ima da pravo da da predlog. Predlažem da se unese u zapisnik moje ime da sam glasao protiv rebalansa budžeta. Da u budžetu jasno piše protiv je bio Radoje Simić. Prihvata predlog Radoje Simića i službe unesite da Radoje Simić je bio protiv. I da smo mi bili uzdržani. I da je Jedinstvena Srbija bila uzdržana. I da smo mi bili za. I dajemo podršku Aleksandru Vučiću na izborima za predsjednika Republike Srbije. Idemo. A ne daju. Nema replika. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Razmatranje akta Republičke direkcije za imovinu Republike Srbije u vezi izjašnjenja za davanje na korišćenje objekta odmarališta Promenada u Vrnjačkoj Banji, donošenje akta o pokretanju postupka za određivanje opštine Vrnjačke Banje za korišćenje predmetnog objekta, glasa se u predlogu odluke. Predsednik opštine ima reč, izvolite. Predsednik opštine. A ima
odbornici, poštovano predsedništvo, pre same sednice imali smo konsultacije svih političkih partija. Stigao je predlog Direkcije za imovinu posle našeg zahteva da se vila Tara, koja je u sastavu HTP Fontane, dodeli na korišćenje opštine Vrnjačka Banja za stavljanje funkciju fakulteta zdravstva i studija. Takođe smo se obratili ministarstvu saobraćaja i Direkcije za imovinu za stavljanje i završetak hotela Železničar. Između ostalo dobili smo od njih predlog da hotel Promenada se da na korišćenje, trajno korišćenje opštine Vrnjačka Banja. Sa radnicima koji su sastavni deo firme, odnosno da se izjasnimo u kom broju bi preuzeli radnike iz hotela Promenada. Na dogovoru političkih partija jednoglasan stav je bio da opština Vrnjačka Banja treba da prihvati predlog Direkcije i da uzme u svoji, odnosno na korišćenje hotel Promenada i da ga stavi u funkciju pre svega razvoja turizma, ali ako postoje prostori okru hotela koji mogu staviti i u drugu funkciju, pre svega društvenu, za opšte korisnu funkciju Vrnjačke Banje, da se taj potencijal iskoristi. Hvala lepo, otvaram raspravu. Ko se javlja za reč? Vojislav Vujić, izvolite. Ovo je jedna od retko dobrih inicijativa koje dolaze u ovu skupštinu i na konsultacijama jutros kad smo saznali da ćemo da će opština Vrnjačka Banja da dobije u svoje korisništvo ove objekte koje predsednik opštine nabrojao, mi iz Jedinstvene Srbije smo apsolutno saglasni bez ikakvih uslova, bez ikakvog uticaja na to kako će predsednik ovo da govori, za ovo će da ima našu podršku. Naravno se želim da se u što kraćem roku ovo privede upravo ovakvoj namjeni kako je predsednik ovo. Da li se još ko javlja za reč? Ne. Zaključujem raspravu, stavljamo tačku na glasanje. Koje da se usvoji? Jednoglasno. Jednoglasno, hvala lepo. Da se upiše svih 20 prisutnih s imenom i prezimom. Prelazimo na četvrtu tačku. Odluka o saobraćaju na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Za izvestioce je određen Slaviša Paunović, načelnik opštinske uprave. Banjski odbor u izveštaju broj 06-16 od 17-1 od 3.3.2017. godine predložilo Skupštini da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Opštinsko veće u broju 400-427 kroz 17.27.2017. godine predložilo Skupštini opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Glasi se o predlogu odluke. Izvestioce je Slaviša Paunović, ili ima potrebe? Ima potrebe, Slaviša Načanić, izvolite. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo odbornici, predsedniče opštine i zamenici predsednika opštine, pred vama se nalazi odluka o saobraćaju na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Obzirom da ste imali u materijalu, samo ću ukratko da kažem da je isto da potrebno da se donese, obzirom da je u međuvremenu donet nov zakon o bezbednosti saobraćaja po potrebnoj izvršiti usklađivanja, naročito u delu koji se odnosi na tehničko regulisanje saobraćaja i saobraćaju tehničke mere. Takođe smo ovom odlukom uradili što se tiče prolaza vozila, zaštitu zone parkova, kao i način na koji se vrši dopremanje robe. Takođe, obzirom da je primećeno i na novi način uređeno raskopavanje ulica, način održavanja sportskih i drugih primedbi u okviru dela puteva, kao i u slučaju izvođenja radova na samom putu. Hvala. Hvala lepo, otvaram raspravu. Za reč se javio Vojislav Vujić. Mi iz Jedinstvene Srbije ćemo svakako da podržimo ovu odluku, ali ako dozvoljavate vrlo kratko, samo bih citirao član 23 da građani opštine Vrnjačka Banja znaju šta je jedan od razloga zašto mi iz Jedinstvene Srbije podržavamo ovakvu odluku. A to kaže, zabranjuje se saobraćaj teretnih motornih vozila čija ukupna masa prelazi 5 tona u naseljenom mestu Vrnjačka Banja, i to ulicama Kraljevačka,
Kruševačka, Beogradska, Nemanjina, Kneza Miloša od Kružnog toka do raskrsnice s ulicom Heroja Maričića, Heroja Maričića, Bore Vasiljevića, 15. oktobra, Dušana Petrovića Šaneta, doktorka Ljubinka Đorđevića, Zeleni bulevar od raskrsnice sa Kraljevačkom do raskrsnice sa Žičkom ulicom, Ive Andrića, Banović Strahinje, druge proletarske divizije, Radovana Pavlovića, komandira Jevrema, Vrnjačkih partizanskih odreda, Dejana Petkovića, Cane Babović, Branka Radičevića, Miška Erčevića, Borjakova, Bulevar srpskih ratnika, Mile Jelenkovića, doktora Dragiše Mišovića, 8. marta, 7. jula, Paje Pavlovića, Svetog Save, proletarskih brigada, od ulice Gavrila Principa do raskrsnice s ulicom Svetog Save, cara Lazara, popinskih boraca, Kosovska, Knez Mihajlova, Užička i Mare Jakovljevića. U kružnom prstenu oko centralnog dela Vrnjačke banje, odnosno ulicama, Olge Jovičić, Jovana Cvića, Slatinski venac, Živke Maljarevića, Jastrebačka, Moravska, Olimpijska i Velibora Markovića. Zabranjuje se saobraćaj teretnih motornih vozila sa osovinom terećenja većim od 6 tona i tim da ukupna masa vozila ne sme preći 15 tona. S ovim će da se smanji verovatno i deo nekih nečasnih radnji koje se rade sa drvima kad je u pitanju naš goč, tako da ako budete ovu odluku ispoštovali, evo ja kažem još jedan put, mi ćemo za ovo da glasamo, potrudit ćemo se mi da propratimo kako vi koji upravljate opštinu Vrnjačka banja poštujete ovo što ste sami doneli. Hvala. Da li se još ko javlja za reč? Zoran Sejzović, izvolite. Ti može obuku samo po goču da vršiš. Poštovani odbornici, gospodine zameniče, da ste čitali odluku, videli biste tamo da piše izuzev za autoškolu. To je drugi put, pročitajte. A što ga tačka? Kao prvo, kao drugo, ovo što je rekao gospodin Vujić, moram samo da ga demantujem, ne odnosi se na magistralni put, tamo mi nemamo ingerencije na delu puta koji prolazi kroz Vrnjačku banju. A što se tiče razloga zbog čega sam se javio jeste da u okviru ove odluke će biti potrebna i neka sredstva. Da će vjerojatno na nekom od sledećih ili skupština ili opštinskih veća morati da se izmeni u ovom trenutku postojeća sredstva, plan trošenja postojećih sredstava za saobraćajnu signalizaciju, jer između ostalog treba promeniti saobraćajnu signalizaciju na delu gde nema znakova da je ograničenje 60 km na sat, već se podrazumeva da je 80 po zakonu o bezbednosti saobraćaja, a ako odluku ne uslabimo, to je da slabce na svim tim mestima ne stavimo saobraćajni znak od 60 km, odluka praktično neće moći da se primenjuje. Tako da, odbor za bezbednost saobraćaja ima deo sredstava po zakonu koji mora da upotrebi za infrastrukturu, a to jeste infrastruktura, i bit će potrebno da se u narednom periodu prema projektu koji bi uradili saobraćajni inženjeri, pre to bilo u direkciji, sad verovatno u okviru ove stambene agencije, da naprave odgovarajuću projektnu dokumentaciju, to se pre svega odnosi na naše seoske puteve, jer je tamo ograničenje sada 60 na sat. Hvala lepo. Da li se još ko javlja za reč? Ne, hvala. Stavljamo tačku na glasanje. Ko je da se usvoji? Odluku o saobraćajnoj teritoriji opštine Vrnjačka banja. 22. 23. Ovim da se umesi da sam ja glasao za. Apsolutno, da. Protiv, ne, uzdržanih. Dajte nalog službama, dajte njega apsolutno znam, dajte nalog službama da se upiše. Da, piše sekretar, dali smo nalog. Njemu ne verujem. Prelazimo na petu tačku dnevnog reda. Odluka o javnom linijskom prevozu putnika na teritoriji opštine Vrnjačka banja. Za izvestioca je određen Slaviša Paunović, načelnik opštinske uprave. Banjski odbor u izveštaju broj 06-16/17-1 od 3.3.2017. je predložilo Skupštini opštine da donese ovu odluku sa tim da se u članu 48 reč 2 izmeni u reč 1. Opštinsko veće izveštaju broj
400/427/17 od 27.2.2017. predložilo Skupštini opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu, sa tim da se izvrši izmena dela teksta u članu 48, tako da umesto najmanje dva turistička voza stoji tekst najmanje jedan turistički voz i dalji tekst ostaje isti. Član 58 stav 3 se menja tako da glasi: početak rada fijakera je od 9 časova, a kraj rada fijakera je 17 časova svakog dana. Kako je predlog banjskog odbora isti kao ali ne jedan predlog opštinskog veća, to se glasa o predlogu opštinskog veća. Izvestioci Slaviša Paunović, imali potrebe? Imali potrebe da Slaviša Paunović? Ne? Hvala lepo za reč. Molim načelnika da... Da, kratko razjašnjenje. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo, odbornici, predsedniče, zamenik predsednika opštine, uvaženi članovi veća i pomoćnici predsednika opštine, ova je odluka koju donosimo prvi put od strane Skupštine opštine Vrnjačka Banja, to je zato što se izvršava doneti nov zakon o prijevozu drumskog saobraćaja i ovom odlukom definišemo uslove i obaveze kako prevoznika, tako putnika u javnom linijskom prevoz, odnosno saobraćaju na teritoriji opštine Vrnjačka Banja. Određene ovom odlukom su takođe propisani uslovi na koji će se način to obavljati, ko će obavljati poslove i na koji način, pod kojim će se obavljati poslove turističkog voza, kao prevoza fijakerom, kao i na novi način su uređena autobuska stajališta. Takođe, u odnosu na prošlu odluku je promenjena dužina, ukoliko se odluči Skupština, Magustavustar, već posle odluka za davanje na koncesiju obavljanja prevoza drumskog saobraćaja, koji se tiče prevoza na teritoriji stanovništva i dece opštine Vrnjačka Banja. Ako ima neki dodatni pitanja, to je dobro. Hvala lepo, otvaram raspravu. Vojislav Ujić. Predsjedniče Skupštine, mi ćemo načelno da glasamo za ovu odluku, smatramo da je korektna, čak i član ovog odbora ispred Jedinstvene Srbije imao neke primjedbe koje su uvažene u samom sastanku odbora, a s druge strane, eventualno kao jedan predlog, slažem se, trebalo možda ranije da se reaguje, ali evo negdje nek imate i zapisano i to. Ja sam imao priliku da vidim u evropskim gradovima čak i ne postoje ograničenja za kretanje tih kočija. Ako ima zainteresovanih ljudi koji to hoće da radi u banji, čak šta više, lično mislim da je to atrakcija, da im treba dati veću maršutu kretanja tamo gde naravno ne ugrožavaju saobraćaj. Hvala lepo odborniku. Da li se još pojavlja za reč? Ne, zaključujem raspravu. Stavljam tačku na glasanje. Glasa o predlogu opštinskog veća, koje je za. Protiv? Uzdržan? Jedan. Molim da se upiše da sam bio. Radoje Simić, uzdržan. Molim da se upiše da sam bio uzdržan. Konstatujem da smo tačku usvojili. Prelazimo na 6. tačku. Odluka o izmenama i dopunama odluke o opštem uređenju Vrnjačke Banje i o održavanju javne čistoće parkova i zelenih rekreacionih površina. Za izvestioce određen načelnik opštinske uprave Slaviša Paunović. Banjski odbor je u izveštaju broj 06/16/17/1 od 3.3.2017. godine predloži Skupštine opštine da donese odluku kao u predloženom tekstu. Opštinsko veće izveštaju broj 400/427/17 od 27.2.2017. godine predloži Skupštine opštine da donese odluku kao u predloženom tekstu. Glasa se o predlogu odluke. Slaviša Paunović, molim načelnika da da kratko objašnjenje ove tačke. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo, odbornici, predsedniče opštine, zameniče, članovi veća i poštovani predsednici opštine, pred nama se nalazi odluka izmene i dopune odluke o opštem uređenju Vrnjačke Banje, odnosno da dugi niz nije saglašavana. Ove nastaju potrebe koje su nadležni inspektori u kontroli javnih površina utvrdili da treba doći do
određenih izmena radi lakšeg provođenja postupaka koje oni vode u kontroli navedene odluke. Obzirom da ste imali materijalu, ne bih dalje dužio. Hvala lepo načelniku, otvorenu raspravu. Za Rodoljub Džamić javio za reč. Poštovani odbornici, ovo je jedna od najvažnijih odluka koja donosi jedna lokalna samouprava. Njom se stvaraju prava i obaveze kako za građane, pravne i fizička lica, tako i za javna preduzeća. Ako bismo strogo gledali u odluku, onda se tu postavlja niz pitanja od sanitarne deponije, prerade otpadnih voda i tako dalje. Prosto rečeno, onog dela koji se zove ekologija i koji će nas preterati kada to rešavamo, da ne bismo izgubili status Priškog mesta prvog reda. I to nije vama nepoznato. To podrazumeva i stvaranje određenih patronekih sredstava za naš javni sektor, naša javna preduzeća, da bi mogla da izvrše u odluku. Jeste najvažnije se tiče života građana kako u gradu, tako i u selu. Dobro je što je dodat ovaj član 85 i mislim da je to na korektan način rečeno kada je u pitanju državne čestoće u seoskim naseljima, uređenju zemljih površina i svega toga što prati zbog ovog rešenja, da su sada i naša naseljena mesta, svih 14, uključena u ovo rešenje o proglašenju turističkog mesta. I da saveti brinu. Dobar je ovaj član 85, u cilju održavanja higijene u selima zabranjeno je deponovati i tako dalje, da ja sad ne plašim te naše sugrađane i građane koji žive na selu, ali smeće se ne može bacati ni pored puta, ni ne znam, mi već imamo u Podunavcima i odnosno delu Gračaca tu situaciju. Ispuštanje otpadnih voda, septičke jame i tako dalje. Mi ćemo glasati za ovu odluku, ali ova odluka da bi mogla da se sprovede u život traži da kod nekog narednog budžeta ili nekog rebalansa u budžetu se tačno opredele sredstva za rešavanje pojedinih pitanja. Ja želim da posetim i to da građani Vrnjačke Banje plaćaju ekološku taksu koja je u direktnoj vezi sa ovom odlukom i da to nije mali prihod, to je oko 10 miliona koji treba da se koristi po posebnom programu koji donosi i predlaže veće skupštine. Znači, glasat ćemo za ovu odluku, jer zaista bez ove odluke Banja ne može sa okolnim prostorima, zamislite i taj prostor Boča da nema ovih uređaja za sakupljanje smeća i sve drugo kako bi se ti parkovi štitili i tako dalje. Dakle, za ovo su potrebna da se obezvrede, to ne piše ovde, ali su potrebna i tekako obrazloženju, to zameramo obrazivaču, za sprovođenje predaće ove odluke su potrebno tačno da se u budućnosti opredeli finansijska sredstva. Hvala lepo odborniku, Vojislav Vojić se javio za reč. Gospodine predsjedniče Skupštine, mi za ovu odluku, mi ćemo biti suzdržani, znači nećemo da budemo protiv ove odluke i ova odluka više može da bude jedan skup lepih želja. Ako ste detaljno pročitali, teško je da mi možemo i ljudima na selu da nametnemo da poštuju ovo, niti imate mehanizam i kontrolu sprovođenja jedne ovakve odluke. Znači, ovo je jedna dobra stvar za budućnost, od koje je Vrnjačka Banja, nažalost, mnogo, mnogo daleko. I čak ovde imate jedan član u kome se priča kakve trebaju da budu deponije, kakve su deponije na selu. Evo, to je načelnik opštinske uprave. Nisam ja siguran da ste vi u mogućnosti da kontrolama dovedete ovo stanje u redu. Mi smo i dalje opština koja smeće vozi po selima na neke neorganizovane deponije. Mi smo opština koja smeće baca u stok reke Morave. Nažalost, i kad sam gledao ovde, sem ovih kazni koje ste stavili samo da budu velike, ne znam kako ćete ljude po selima moći da obavežete na sprovođenje ovakve odluke. Mislim da treba još malo da se razmisli o donošenju ovakve odluke. A s druge strane, mogu da sugerišem vama, to jest onima koji vode komunalna javna preduzeća, da postoji veliki broj mini deponija na teritorijama sela i da bi trebali da nađete neki način, da li kroz neki volonterski rad, ili znam da imate veliki broj ljudi koji primaju određene nadoknade po osnovu volonterstva, u stvari ne volonterstva, ne znam, imaju tri neke kategorije koliko sam ja čuo,
Javni radovi. Javni radovi, jedna od tih kategorija, da te ljude angažujete da po selima čiste ove divlje deponije. Ono što je dobro, što je uvedeno od 2008. do 2012. to je ta usluga odnošenja smeća sa seoskih površina. Naravno da uvek ima mesta da se to unapredi i da bude bolje, i o tome treba razmišljati. Znači, cela ova odluka je generalno dobra za neku budućnost, ali je mnogo daleko od nas. I od realnih kapaciteta javnih preduzeća koje imamo i od financija koje možemo da izdvajamo po osnovu ekologije. Znači, samo iz tog razloga mi ćemo biti suzdržani u glasanju za ovo. Hvala lepo. Da li se još ko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu, stavljam tačku na glasanje, koja je da se usvoji odluka o izmenama i dopunama odluke o opštem uređenju Vrničke banje. 18 za, protiv, Simić. 1, Radoje Simić, uzdržani, 4, konstatujem da smo usvojili tačku, prelazimo na 7. tačku dnevnog reda, odluka o izmenama i dopunama odluke o montažnim objektima. Za izvestice je određen Slaviša Punović, načelnik opštinske uprave. Banjski odbor je u izveštaju broj 06-16/17-1 od 3.3.2017. predložilo Skupštine opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu, sa tim da se u članu 11 dada novi stav koji glasi: ukoliko drugo lice, pravno lice ili preduzetnik želi da zakupi površinu javne namene za koju je prethodno nije izmireno potraživanje po osnovu zakupa, mora do 5. u mesecu platiti zakupninu za tekući mesec i položiti depozit u visini jedne mesečne zakupnine. Ukoliko se ne izvrši plaćanje mesečne zakupnine do 5. u mesecu, nadležni organ aktivirat će depozit i izdati nalog za uklanjanje montažnog objekta. Odbor za administrativno mandatna pitanja normativna akta u izveštaju broj 06-17/17-1 od 3.3.2017. predložilo Skupštine opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Opštinsko veće izveštaju broj 400-427/17/27.2.2017. predložilo Skupštine opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Glasa se o predlogu odluke sa predlogom Banjskog odbora. Za izvestioca je određen Slaviša Paunović, molim izvestioca neka ukratko izađe. Da. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo odbornici, predsednik opštine, zamenik predsednika opštine, pomoćniče predsednika opštine, šef odborničkih grupa, pred vama se nalazi odluka izmena dopuna odluke o montažnim objektima. Ono što najpre želim da kažem je pre svega usaglašavanje ove odluke sa novim zakonom o opštem upravnom postupku, smanjenje dokumentacije koje su potrebne da pribave zakon s javnih površina, kao i usaglašavanje u tehničkom delu, zato što je sada nadležnost prešla na opštinsku stambenu agenciju u smislu planiranja i uređenja građevinskog zemljišta. Ono čime smo se još bavili, obzirom da ste imali materijal, samo ću kratko da kažem, je način na koji će se raditi raskidi i plaćanje zakupa površine javne namene, naročito kod letnih bašti, kao i da otklonimo tu nejasnoću što je odgovoran za obzirom da su novom odlukom i planom rasporeda mesta koje su važeći predviđeno postavljanje i tendi na javnoj površini, takozvani promenadi, naročito zato što je predviđeno čak i postavljanje zimskih bašti, da se samo vidi ko je taj koji je nadležan da naveden, u obzirom da se ne radi objektima za koje bi bila nadležnost u građevinskoj inspekciji, ko je nadležan da overi tehničku dokumentaciju, radi sigurnosti i korišćenje isti. Hvala. Hvala lepo. Da li se ko javlja za reč? Vojislav Vujić, izvolite. Odbornička grupa Jedinstvene Srbije će da glasa za ovu odluku. Sada ne budu građani zbunjeni zašto stalno kažem odbornička grupa Jedinstvene Srbije, zato što u Skupštini opštine Vrnička Banja postoje samo dve odborničke grupe. Ovi ostali nemaju dovoljno broj odbornika da imaju odborničke grupe, pa da ne budem ja dosadan što stalno to ponavljam. Mi ćemo da glasamo za ovu odluku, ali opet vas podsjećam, ovo je drugi put da vam dajem taj predlog i mislim da je vrlo korektno. Nažalost, u Vrničkoj Banji zadnje dve godine sezona turistička nije onako kao što je nekada bila.
osjeća se neka kriza, bez obzira to što pojedini kažu da je veći broj gostiju, možda je stvarno veći broj gostiju, možda se ne šetaju po Vrnjačkoj banji, ne ostavljaju taj novac kod banjskih ugostitelja i butika i tako dalje. Znači, to se po pazarima ne vidi. Ja vam dajem jedan predlog i mislim da oko toga ne bi trebali da se sporimo, a to je da u onih 6 meseci kad nije turistička sezona zvanično, svim onima koji drže ugostiteljske objekte, neke tezge i tako dalje, u tom periodu ne tražite nikakvu nadoknadu. Težak je to dinar koji može da se zaradi na banjskoj promenadi. Naravno, ukoliko se promeni situacija, kad ožive svi ovi hoteli o kojima ste danas pričali, kad se ti prilivi pojačaju i osete, nije problem da se ukine ovaj predlog. Ali vas molim da nađete način da u 6 meseci, kad nije turistička sezona, svim onima koji svoj hleb traže na promenadi, ukinete plaćanje bilo kakvog zakupa. Hvala. Hvala lepo. Da li se još ko javlja za reč? Odbornik Radoje Simić, izvolite. Poštovani odbornici, ovo je jedna od onih odluka koje svako od nas odbornika treba da podrži i da kaže da je pametna, jer jedan, ne kažem ja vašluk, ali jedan segment u turističkoj ponudi Vrnjačke banje koji nije bio uređen, ovo dovodi do neke ureda, da ne kažem potpuno ureda. Bih nešto zamolio opštinsko rukovodstvo i načelnika i one koji vode računa o ovome upravo o čemu se sada glasimo, a to je ono korišćenje zloupotreba prava prenošenja sa jedne firme na drugu, sa druge na treću, i to se ovom odlukom spreča odlično. Međutim, do sada je masa ljudi, da kažemo, u Vrnjačkoj banji koristila tu privilegiju, taj naš, da kažemo, opštinski propust u tome, i koristila se tom mogućnošću. Oni ko nije to radio, on će u ovom slučaju sada, od sada, da kažemo, do sada, da snosi posledice. Govorim konkretno o jednom kafiću u Vrnjačkoj banji koji drže mladi ljudi, što je za mene lično, kažem, veoma, veoma pozitivno. Rešeno. Hvala onda koje je rešeno. Hvala što ste pomogli tim mladim momcima koji su krenuli kao mladi u neki biznis i desilo im se to što im se desilo. Reše rad. Ako je podeljeno na dva dela, onda to nije rešeno, onda im je oduzeta polovina. Ako je to. Nije to, nego rešeno. Ako je rešeno na drugi način, onda svaka čast, neću da idem dalje u priču, ali ovo dovodi neki red. Međutim, ono što nismo pomenuli, a veoma je važno zbog sledećih poteza kojih treba. Mi smo danas govorili o zaštiti parkova, da su nam parkovi svetinja i da je to sve ono što imamo, da je to najvažnije u Vrnjačkoj banji. I one staze u parkovima, da znate, i to su deo parka, jer su napravljene da bi se neko šetao parkom. Mi smo te staze izdali za tezge. U nekom prethodnom periodu, pre 4 godine. Očekivao sam da će za ovih 4 godine da uvidite da to nije ispravno i da u parku, kao onda što sam pričao da je to svetinja neka, da ćete to da uvidite za 4 godine, ćete to da ukinete. Nadam se sada sledećem kad bude plan rasporeda da više toga neće da bude. Ako smo već zaštitnici parkova, ako hoćemo da štitimo parkove, onda štitimo i one staze koje su u parkovima i da one tezge gde se sada prodaju, oni ljudi koji su radili tamo na pijaci iza mlečne pijace su se premestili na promenadu, da ih vratimo tamo gde je u stvari i mesto gde se prodaju šamponi, turska roba, kineska i ono sve što vidite u parku da se sada prodaje. Ja mislim da je to, da je sada došlo vreme, pošto, evo, koliko čujem od jednog odborničke grupe, da su za zaštitu parkova, da podržavaju moju inicijativu i da zaštitimo i one staze u parkovima, da tamo više nema tezgi za prodaju
bilo čega, čak i u onom parku da više se ne kuvaju gulaši i pasulji, bilo to dalje karneval ili ne, u parku ne može da se kuva pasulj, ne može da se kuva gulaš i vi to znate, ali dozvoljavate i dalje. Premestite one terase iz parkova sa zelenih površina, one su sada zauzete, znate i sami, napravljene su terase u parku, baš u parku, ne na promenadi, i to bi je sada predlog, evo, ovo, sad je vreme, sad će da bude usvajanje tog te parcializacije, kako se već zove, i da to ukinemo, da više u parku stvarno nema ničega, čak ni na onim stazama koje postoje u parku, da više nema ni tezgi, niti bilo čega. Hvala. Hvala lepo, malo pre smo se dogovorili da ćemo oko 1:15 da damo pauzu, ona koja sledi. Naručili smo hranu. Pa dogovorio se ovaj što donosi hranu. On je rekao da može u 1:15 da donese. Da bom. Pa da bom, zato da ne bi dobro. Hvala lepo, da li se još ko javlja za reč? Stavljamo tačku na glasanje, ko je da se usvoji? Jesam, 21 za, protiv 1, Radoje Simić uzdrav. Hvala lepo, konstatujem da smo usvojili tačku odluku o izmenama i dopunama odluke o montažnim objektima. Prelazimo na 8. tačku. Odluka o izmenama odluke koje su određene kazni za prekršaj za izvestioca je određen Slaviša Paunović, načelnik opštinske uprave. Banjski odbor u izveštaju broj 06/16/17/1 od 3.3.2017. predlože Skupštini opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Odbor za administrativno mandatna pitanja i normativna akta u izveštaju broj 06/17/17/1 od 3.3.2017. predlaže Skupštini opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Opštinsko veće u izveštaju broj 400/427/17 od 27.2.2017. predlaže Skupštini opštine da donese ovu odluku kao u predloženom tekstu. Glasa o predlogu odluke. Za izvestioca Slaviša Paunović. Da li ima potrebe? Da. Izvolite, načelniče. Poštovani predsedavajući, dame i gospodo odbornici, gostujući zamenik četvrtine opštine Vranje, pred vama se nalazi odluka o izmenama odluke kojom su određene kazne za prekršaj. Ovo je potrebno sa razloga što su novim izmenama zakona o prekršajima predviđeno da pre svega opština može propisivati kazne za prekršaj u njenoj nadležnosti do polovine maksimuma kazni koje su određene republičkim zakonom, s tim što su u najnovim izmenama određene da te kazne moraju biti u fiksnom iznosu. Znači, ne postoji više raspon kao što je bilo da je minimalna i maksimalna kazna, već mora biti kazna u fiksnom iznosu. Prilikom predlaganja ove odluke, uprava se rukovodila saglasno sa predsjednikom skupštine i zamenikom predsjednika opštine da te kazne budu maksimalne koje su predviđene. Hvala. Bravo. Hvala lepo, otvaram raspravu. Vojislav Vujić, Radoje Simić. Po članu 115 da zamolim načelnika opštinske uprave da nam kaže koliko su naplatili kazni po osnovu bacanja smeća onim ljudima koji to rade na mestima kojima nije dozvoljeno. Ja bi to formulisao kao odborničko pitanje, verovatno načelnik sad nema trenutan odgovor. Da li se slažete, načelniče? Hvala lepo, znači u formi odborničkog pitanja. Za reč se javio Rade Simić, izvolite, imate reč. Ja nisam dao kao amandman predlog na ovu tačku dnevnog reda, ali daću svoje mišljenje. Trebao sam da dam pismeno, ali moje mišljenje je da je ovo udar na džepove naših građana i da je trebalo da bude minimalna
a ne maksimalna kazna, da je ovo otimanje para iz džepova naših građana koji će da naprave neki prekršaj da bi se eventualno pokrpile neke rupe ili kako reče moj kolega, može da se zaposli neko novi, nečija nova supa. I ja sam za to da se ove kazne budu. Ako nekada ponovo budem došao na vlast, ja ću da ukinem sve kazne. Neće da se plaćaju nikakve kazne u Vrnjačkoj Banji, sve će da bude bez kazne. Neće da bude ničega. Mogu ja da obećavam kako će da bude za šesto dete, za prvo i za treće. Vidim da to donosi glasove i ja obećavam da građani Vrnjačke Banje neće da plaćaju, ako može, molim vas da ne mogu da... Da se slušamo odbornika. Pa znači, to bi se naglasio naziv Banja je zakon. Nastavite. Da, naziv Banja je zakon, bit će zakon donete da se ne plaću nikakve kazne. I mi ćemo opet da radimo po zakonu. Znači, nikakve kazne ne treba da se plaćaju, a ne mogu sada, nisam dao kao amandman, ali se, ja ću da glasam protiv ove odluke, jer smatram da bi trebalo da bude minimalna kazna da se naplaćuje, a ne maksimum da se upiše. Da se upiše to... Da se upiše da sam protiv i da se upiše da sam rekao da se nikakve kazne ne plaćaju. Hvala lepo odborniku, imat ćemo to u vidu, napisat ćemo u zapisniku da je da bome, da ostane u istoriji zapisan. Da li se još ko javlja za reč? Ne, zaključujem raspravu, stavljamo tačku na glasanje. Šestnaest za, protiv, jedan Radoje Simić, uzdržanih, četiri. Osjetujem da smo usvojili ovu tačku, prelazimo na devetu tačku dnevnog. Pre nego što pređemo na devetu tačku, po dogovoru smo rekli da ćemo dati pauzu. Hvala lepo.